Pozdrav ljudi i dobrodošli u još jedno najnovije izdanje emisije WhatsApp. Za današnju emisiju mi smo vam napravili jednu malu retrospektivu. Naime, bavili smo se svim najzanimljivijim i najaktuelnijim događajima tokom prethodne nedelje. U narednih nekoliko minuta ostanite uz nas i pogledajte šta smo vam sve to spremili. Moje ime je Ilija i krećemo. Ne, nisam očekivala, jer kao kako da očekuješ tako nešto. Kada sam kretala i kada sam počinjala sve ovo, uvek sam se nadala najboljem i sanjala da se sve ovo dešava, ali definitivno nisam očekivala da ću ja biti u ne znam koliko nas samo ima u Srbiji koji imaju preko milion, zaista je velika stvar. Baš loži me brzina, nagasna sam mina, brzo eksplodira. Ja skoro svako večer legnemo zajedno i to je taj moment koji mene smiri kada se ja odmorim. Tako da svi mi možemo da nađemo vremena za svog partnera, samo je pitanje da li to želimo. A iskreno to su stvari koje ne možemo da planiramo, prosto ako se budemo slagali, ako to bude sve kako treba, što da ne, ali mislim da je stvarno prerano da i dalje radimo i on na sebi, ja na sebi. To nam je sada prioritet i naravno da uživamo u ovome što imamo trenutno. A drago mi je što imam pored sebe osobu koja ima cilj i koja prosto zna šta želi i onda ja kao takva osoba moram da razumem tu osobu. Kako imaš ciljeve, na primjer, u narednih 5 godina? Šta želiš da ostvariš? Pa vole bi da bude jedan veći koncert. Vole bi da kupim stan, vole bi da se ostanem kao majka i da započnem neki biznis. Pa iskreno, trenutno najmanje pratim Zadrugu od svih sezona koje su bile posle prve, zato što stvarno smatram da nema potrebe niti da slušam to, niti da se opterećujem. Prosto oni treba da žive tamo život kako oni misle da treba. Sad da li će biti tema, neće biti tema, ne mogu to da zaustavim, mogu samo da iskuliram i da se ne opterećujem. Iskreno, žao mi je što sam ja glavna tema, jer moj posao je da pevam, a ne da budem glavna tema radi svih ovih ružnih događaja i svega što se izdešavalo, ali kada se već izdešavalo, ja stojim iza svojih postupaka. Ja nisam više klinka od 25 godina. Ja sam sada zrela žena i ako se meni to dešava sada kada je prelomni trenutak, kada smo govorili o nekim ozbiljnim stvarima i kada je to trebalo da kako bih rekla, da stupi na snagu, jel, kao da je donese neki zakon. Meni se srušio svet. U mom slučaju da je on odreagovao drugačije, da je meni rekao istinu, jesam, uradio sam to i to, sve što si čula je istina, mi bismo na drugačiji način završili našu vezu, na mnogo blažu. Možda bismo ostali i prijatelji. Posle 10 godina, jako je ružno da i da ja na ovakav način njega prezentujem. On ima svoj posao i ne pripada estradi. Jako je ružno što sam ja to tako javno objavila, ali on je to zaslužio. Zaslužio je i neka snosi posledice. Što me nisi čuvao, al prljavi ti geni, ma brže bolje kreni. Evo da odam tajnu devojkama da povedu računa i da im dam možda neke te situacije šta bi možda mogle da urade i da nahvataju možda svoje partnere u prevari, jel? Nisam htela da koristim svoje vozilo zato što moje vozilo ima ugrađen GPS. Već sam se probudila jako rano i otišla taksijem i kupila uređaj prislušni, jel, koji izgleda jako, onako, jako je mali. I dovoljno da se napuni 45 minuta, puni se putem USB-a, najnormalnije kao i svi mobilni telefoni, napuni se 45 minuta i može da snima narednih 25 sati. Ja sam postavila odmah tog jutra prisluškivač i uveče ga preuzela nazad kako bih preslušala ceo materijal i to mi je bilo dovoljno. Ma samo udari priku,
zapravo, hajde da se zapitamo koliko onda, kakvi su ostali parovi, brakovi, veze, ljubavne veze, kombinacije, šta se tu sve dešava kada ja imam ovako veliku podršku? Da li je to možda podrška svega toga što sam ja možda, kako da kažem, ajde da se izrazim malo onako žargonski, udarila na čoveka koji nije knjigovođa, nije, ne znam, pekar, apotekar, lekar, već se bavi ozbiljnim poslom gde je zapravo njegov posao taj da kontroliše ljude i brine o bezbednosti i vodi računa o svim tim stvarima, a negde sam ga ja svojom mudrošću nasamarila. I ovo je nekako neplanirano, ovo druženje sa svima vama, kažem, nažalost, jako bih volio da se družimo jako mnogo češće, ali takva je situacija da bukvalno gledam da se jako slabo krećem i nastup je zakazan pre, ne znam, možda 2-3 nedelje. I planirao sam da uđem bukvalno na binu, sa bine da siđem, da se, nažalost, kao što rekao i malo pre, ne družim ni sa fanovima ili sa poštovacima moje muzike, tako da ostavit ćemo to za sve neka lepša vremena, ja se nadam, a da je teško, teško je i najbitnije da se neko stanje smirilo u proteklih mesec dana, da je broj zaraženih mnogo manji nego što je bio ranije i to je na neki način opet podstrek svima nama da verujemo u neko bolje vreme. Ako kažem da volim te odavde do neba, zažmuri, daj mi te usne od meda. Nismo toliko često ovde, verujem da se publika i zaželi i na kraju krajeva izbacili smo 4 nove numere, tako da je to nešto što je nama dalo nekako vetar u leđa i eto, ljudi su nastavili da žive potpuno normalno, što je nekako bilo i očekivano nakon 7 meseci neke, da kažem, izolacije. Znaj bit ću ja, moja malena. Ja ću biti na bini da je ona došla, kao što nije moj brat rođen, i one bi sedeli verovatno za nekim stolom ispred mene. Tu bi se našlo verovatno opet mnogo nekih naših prijatelja, poznanika, onda bi oni dolazili u situaciju da budu prisni, jeli, što je i nekako i očekivano i normalno, tako da su nekako i oni shvatili, zaključili da je možda najbolje da to pomerimo za neki drugi put, kad zaista bude procenat zaraženi mnogo, mnogo manji nego što je sad. Lagano se okreni, zavedi me do sranja. Imam jako veliku podršku sa njene strane i mnogo mi znači, tako da, bez obzira što večeras nije s nama, svakako sam ja tu za 3 sata, već će biti sve gotovo ovde, tako da nastavljamo sa životom najnormalnije. Nemoj da si stala, volim to, sa tobom je sve spontano, hajde sad ponovo. Ne, to nije bilo letovanje, nažalost. To bi bilo lepo da je bilo letovanje, naime, treći put sam operisao sinusa, jer 20 i nešto godina imam problem sa alergijama i na nekih 6-7 godina upravo rešavam problem sa nosnim školjkama ili kako se zamaram, uglavnom sa tim, tako da to je bio razlog zašto smo i otišli. Iskoristio sam upravo ovaj period jer nemam posla i mogu sebi da dozvolim da budem otečen i kakav god, tako da to je, kažem, upravo i razlog zašto. Kad jednog jutra zaplačeš i ti zbog njega, kada te ostavi bez ljubavi i bez svega. Nata je zaista jedno divno stvorenje, žena, i zaista je mnogo poštujem i volim, i ona između ostalog čest gost kod nas u restoranu, ali ne mogu reći kao njena sestra Dragana, pošto je u istom naselju kao i mi, drži svoj salon lepote, tako da je ona mnogo češće i Nata s vremena na vreme dođe, ali drago mi je da joj se dopada hrane i ja verujem da je to zaista od srca rekla. Ko ne veruje, nek dođe, nek proba. Šta sam nešto sebi poželeo je, ajde da se prvo završi ova situacija sa koronom, to je nešto što bi svima vama kao i sebi poželeo, a nakon toga da se sve nekako vrati u svoje prirodne tokove i da nastavimo da živimo normalno, jer meni kao nekome koji se bavi show biznisom zaista prevashodno bitno da radim, da imam kontakt sa publikom, sa ljudima koji vole ono što radim, i to je nekako moja zaista energija i nešto što me onako ispunjava, tako da
bez toga se onako osjećam poluprazno, ajde da kažem. Skreno i bučno, tu noć od mene otišla si. Međutim, moj put je bilo 4 numera da se ekranizuju i onda nismo mogli da se posvetimo svakoj ponaosobi da uradimo svaku sa tom dozom entuzijazma i finansijski i kako god. Tako da, ispalo je sve lepo, međutim, eto, korona je uradila svoje da mi ne možemo da, da jednostavno opipamo na terenu kako se stvari odvijaju i da, eto, imamo neku pravu sliku. Ali večeras će biti upravo večer kad ćemo moći to da saznamo. Iskreno imponujem i mislim kome ne bi imponovalo. Drago mi je da je to iz prvog pokušaja da napravim neki svoj ozbiljni projekat sa mojim timom. To nam je uspjelo iz prve što se rijetko dešava i proglašeni smo eto fenomenom kao što si ti rekla. A iskreno stvaralo mi je strah, ali moj producent me opustio i rekao mi je da ja o tome uopšte ne treba više da brinem, da je on tu o tome da razmišlja. Tako da obzirom sam čula svoju sljedeću pesmu, bit će haos. Pa mislim da je postala veliki hit zato što sam ja nekako ljudima nova, manje više nepoznata široj narodnoj masi. Jednostavno sam tekst pesme i spot su nekako drugačiji od ostalih koji su se izdavali u posljednje vrijeme i mislim da je to nekako privuklo pažnju, možda i taj nepravilan gramatički naziv Žena od sultana, što su mnogi kritikovali, ali to je u stvari bio naš plan, da svima bude interesantno to da kliknu, uđu da čuju šta je to zapravo. Ne mogu ništa posebno da kažem, osim da je pesma predobra, da ne mogu da dočekam da je snimimo. To je haos jedan na koji se ježim, bukvalno. Tako da, eto, mnogi očekuju nastavak, ali mogu samo da im kažem da ćemo ih iznenaditi ovog puta više nego prvog. Očekivala sam, ali ne ovoliki, dosta manji za prvi put, eto i prvi pokušaj, ali hvala Bogu, ovo mi je ogroman vetar u leđa, da nastavim dalje samo jači i bolji. Mislim, ulože ko ima, apsolutno sve je do pesme i što mislim je bez veze zbog spotova i truda koji se uloži u spot, ali na kraju dana reći vam sve je do pesme. Mislim, kad pogledate, onako, neki najjeftiniji spotovi imaju, najbolje su prošli, kako drugima, tako i meni, ono, imam takih par primjera u karijeri, tako da, nema pravila. Ali definitivno, publika ceni i ja volim da celokupan proizvod bude onako to. Nastupala sam pomalo, baš sam objašnjavala da onako nije isto, smanjen je kapacitet, pa sad sam za vikend bila u Makedoniji u Štipu, klub gde sam bila 4-5 puta koji prima 700-800 ljudi i svaki put je haos i sad je kao kapacitet bio smanjen na 200 i svi su morali da sede, onako jeste dosta drugačije, ali ja volim da radim, tako da samo neka se radi. A u BG-u, pa ne znam, znam da je Relja sa 14. na Portu, tako da vidimo se tamo. Trudimo se jer i potenciramo upravo to da smo mi dve ličnosti za sebe, dve karijere za sebe i okej, bez obzira to što smo privatno zajedno i naravno da se savjetujemo i u muzici, ali u suštini nismo muzička grupa, već smo dve jedinke za sebe kada je muzika i kada je karijera u pitanju. Ne pitaj me kad se vidimo, vidi me u novom spotu, teže bi mi se približio. Uglavnom sa Instagrama, iskreno, i ima tako par nekih tih devojaka koje ja generalno čisti, jer volim. I onda nekako uvek vidim neke njihove tako outfite, pa onda naravno od onoga što ja imam u ormanu rekreiram nešto slično ili potpuno na foru toga izmenim nešto, ali uglavnom to je taj neki moj fazon koji ja oversize majice, trenerke, crop duksevi, patike, ja živim u patikama. To je moje dete. Pašćeš.
Tako da ja generalno imam taj neki casual stil, retko kad sam sređena, čak i kad na primjer obučem neku haljinu, to uglavnom ide na neke čizme ili na patike. Po meni najbolji stil ima Hailey Bieber i to je taj neki potpuno moj fazon i ona mi je nekako najviše inspirativna od svih. Pa mislim da se svi sećamo vremena kada sam ja još pisala blog i kad sam svaki dan kačila svoje outfite, gde je svaki dan bilo nešto drugačije. I ja sam nekako sebe tad nazivala nekom kao bukvalno rock princezom zato što sam išla između tog kao girly do toga da sam iscepana u bajkerkama i u ono, potpuno nekom drugom fazonu, ali mislim da sam se sad malo više pronašla u tom nekom casual nego u tom Barbie, da tako kažem. Najbolje se osjećam u tom nekom apa-drapa fazonu i u tim nekim širim stvarima i kada nekako meni je to generalno najviše seksi, ovako neka oversized majica, uske helanke i to mi je skroz cool. Dobro, kosa i šminka su, to nema veze sa outfitom, to generalno, ja sam uvek našminkana, ja volim da se šminkam i ne volim taj neki fazon kao sad kao idem našminkana, nije mi to uopšte zanimljivo jer ja stvarno uživam da ustanem ujutru i da radim make-up. Kosa, mislim, kosa je uvek, ono, naravno svi imamo neke dane, ali uglavnom je sređena, ali što se outfita i stylinga tiče, stvarno najviše volim da mi bude udobno. Pa sve ukupno sa frizurom i sa oblačenjem 12 minuta, maksimum. To su se svi uvek sa mnom zezeli kako ja mogu tako brzo da se spremim, ali ja nemam živaca. Mislim, nekad mi najviše vremena čak ode na to što se presvučem 17 puta i onda se vratim na onaj prvi outfit. Mislim da naši youtuberi dosta imaju neki onako malo, ne dečiji sadržaj, ali prosto nemaju te neke teme koje mene zanimaju. I ne znam, nikad me ovo kod nas ovde nešto generalno vide i ne kao na našem jeziku, što nego prosto nekako mnogo mi je zanimljivije da gledam strane youtubere. Mislim da svako radi ono što vidi da prolazi i to je, mislim da je to više problem naše generalno sredine gde malo ti neki drugačiji vide. Znači ja znam, ja na primjer kad snimim favorite, meni taj video najslabije prođe, a kad snimim neku glupost tipa smoothie challenge, to mislim vidi 5 miliona ljudi, što je meni preglupo jer bih ja uvek pregledala favorite i da vidim nešto pametno, korisno, šta da kupim, šta da ne kupim, nego kako neko pije, mislim, neki ono... Znaš, ali kod nas jednostavno više prolaze takve stvari i ja kapiram da ljudi snimaju ono što drugi ljudi žele da gledaju, jer ti na kraju dana to radiš zarad tih pregleda i zarad zarade. Znaš kako, ja imam problem sa inspiracijom, jer ti neki videi koje bih ja možda snimala, nekako sam u nekom, ono, ne u strahu, nego prosto ne osjećam se komforno zato što znam da šta god da kažem u tim videima to izađe u novinama, a ja sam to milion puta rekla, naravno da s jedne strane voliš to, zato što kad izlaziš u novinama prosto imaš taj dodatni medijski prostor, ali problem sa tim nekim stvarima koje ti tamo kažeš svojoj publici i tih nekih 200.000 ljudi koji mene prati je jedno, a kada ti kažeš nešto što tamo, što izađe sutra u novinama i onda to prate neki ljudi koji niti mene znaju, niti me prate, niti znaju moju priču i nekako prosto nije mi komforno. A sa druge strane imam jako manjak inspiracije, meni je inspiracija najveći problem. Ja uđem, to je sad problem. Ranije kad uđeš na YouTube mogao si da nađeš gomilu nekih videa koji su bili super i zanimljivi i laki za snimanje i bili su neki tagovi, challenge, levo, desno. Sada nekako dosta je sve monotono i dosta ili su vlogovi ili su tako neki ono random video koje si više snimio milion puta, šta se nalazi u mojoj torbi, kolekcija, cipela, kolekcija, patika, kolekcija, ovo, kolekcija, onom. Naprimjer, meni su trenutno najzanimljiviji ovi videi gde se ljudi sele pa pokazuju kuće i sve to i se vime non stop pitaju za taj house tour, međutim moj stan je ni blizu da bude gotov, tako od toga nema ništa. I onda jednostavno ne, tako ono, nekad mi dođe ta inspiracija, pa onda sedem u pola noći se probudim, mislim probudim, nego kao ne mogu, spam, smislim nešto i onda kao u pola noći snimam video, ali u suštini sam kao šta mene pokreće, pokreću me razne stvari. Postoje dani kad se provodim potpuno nemotivisana i kada samo ležem i gledam serije, apsolutno me ništa ne zanima. Postoje dani kada sam uključena u struju od ranog jutra i nestanem do uveče. Postoje, mada me generalno najviše putovanja pokreću, jer ja generalno u Beogradu vodim jako monoton i dosadan život. Dosta mojih prijatelja ne živi ovde. Sa druge strane, nekako meni je ovde sve dosadno i niti mi se sad kao ide nešto ni u grad više, niti mi se izlazi, niti bilo šta. Tako da ja sam nekako najproduktivnija kad sam negde preko. I ljudi, to bi bilo to za današnje izdanje ove emisije. Nadam se da ste uživali, a mi se gledamo sutra u isto vreme, na isto mesto. Ostanite uz Red TV. Ćao!